Bilo je meč, odnosno se ja nedelju dana pred meča zvali, iskreno. Jesi to radi iz istog razloga kao Jones? Ne, da bi mogao da imaš izgovor ili... Ne, ja sam kao, pa neću piti ovaj vikend kad imam meč. Ono kao, ma kakva je razlika ako pijem 7 dana pred meč, izgubim gore, pa nije to. Kao... Izađem nekad u petak i razvalim se i odem... Bože, sad ću. I odem u subotu ujutro na trening, brate, pokidam trening. Ovim su uspavali, legli u 9. Ja ono došao, pokidam trening.